Nastavljamo jutarnji program posle 6 Tomova Radovića. Idemo na današnjicu i na Stars. Kurir, Ivan Ercegović, naš gost, da vidimo, Ivane, šta danas pišete. Ima neka zvezda Radović. Ili ima neko Radović? Ko ima Aleksandar Radović? Ima, da li nema u... Nije Ivan možda ispratio naše prethodne goste. Nije, nisam nisu Radović, istorija poručila. Istoriju Radovića, tražimo sve Radoviće, svi su u 6 knjiga. Pa evo, vidite sad ovo. Nastavila naše, evo, ovo su naše koleginice, ovo su žene, majke, svetice. Prethodno je Jelena Dimitrijević promovisala koliko je važno da majke doje dete, a nastavak je Jovana, naša koleginica, Jovana doji bebu na sred ulice. Tačnije, u taktu. Jovana, dakle, nastavljamo promociju. Evo ovako. Sad ćete mi ispričati kako je do svega ovoga došlo. Mi idemo... Kratko na pauzu, pa se vraćamo u studiju. Može? Može. I nastavljamo prelistavanje Starsa danas uz Kurir. Ivane, evo kao što smo vam počeli da pohvalimo koleginicu Jovanu koja promoviše prave vrednosti. Šta još ima zanimljivo danas u Starsu? Da pohvalimo Radu Manojlović koja vraća Harisove kockarske dugo. Čekaj, kako će ona pevati tebi za godišnicu braka? Moramo da je zovemo. Čekaj, kad vrati dugo? Pa da, ne znam, pa sigurno nastupa Rada. A njene napadaju na pravdi Boga pevačice da jure bogate. Evo vidimo Rada izdržava i roditelje. Imate tu tekstu da to nije prvi put. Ona i onog prethodnog dečka isto tako izdržavala. Je i Milana izdržava. Jeste, to vidite kako vi znate. Šveše, ja sam ukušao. Ona je baš humana osoba. Ja moram da kažem da sam i tu priču znamo već mjesec, dva unazad, pa smo morali dobro da proverimo i evo kad smo dobili neka saznanja. Znači, kogod ima neke dugove, nek zavede Radu Manojlović, ona je dobra duša i ona će to vratiti. Nije to baš dobra preporuka, lajte. Nije, da. Danas biti pošten, imati znanje, nije neka preporuka, jel da? Izdržavala i Milana Stanković. Evo piše, da, vidite, i kaže, zra naši... Ona ne juri pare, nego... Ona juri kome da pomogne. Nego ona juri socijalne slučajeve koje izdržave, je tako? Pa ako je tako, nastavimo, hvalimo, sigurno mi neće pevati. Nek bude samo da nije imala sreće, eto, sa tim. Pa nije ona da juri para, eto, vidiš. E, ona nije jedna od tih. Nije, ona je dobra, dobra duša. Evo opet novo lice novopazarske cice, kao što smo rekli, transformacija. To je negdje meni najomiljenije. I meni. Čekaj, da li školski drugovi mogu da prepoznaju Minu Jahović? Čekaj, nikad je ne bi prepoznao. Pa teško da bi iskreno, evo, kad biste vidjeli ovu fotografiju, da li biste znali ko je? Ne. Ja stvarno ne bih znala. Ali zaista kad pogledate fotografiju, ona se drastično promijenila i nestaje. Ona je sada lepa žena, zaista. A ne, ne kažem da nije. Ne, ne, da, ali je dug put bio, evo vidimo ovde. Dakle, Stars, danas u Kurir, Ivane, je li ima neka ekskluziva koju nećemo pominjemo, nego čekamo da naši gledalci kupe? Ima u Parovima, pa neka... Parovi? Da. Uvijek intrige, nikad se ne zna šta je tamo. Ivane, hvala puno. Hvala vam. Pratimo i Kurir i Stars i pratimo sve ove paparace koji prate naše poznate, pa da vidimo šta oni rade. Evo, jedino u Kuriru danas Mira umre u KGB bolnici i da je Mira Marković špinirala Slobodana Miloševića za KGB. Da li je to istina? Da je šef bio Putin? Je li moguće to? To samo u Kuriru piše. Je li postoji nešto što se iznenađujete kada je u pitanju Mira Marković? Ništa. Bolje je pitanje da li postoji nešto što Marić ne zna, a pita samo onako. To je da, da. Hvala Ivane puno. Hvala vam. Vidimo se ponovo uskoro, mi nastavljamo dalje.